traže nešto što im je važnije od ove kuće. 20.05. Zdravkovići ne žele da napuste svoju kuću, dok podrum i dalje krije tajnu. Komšije. 21. Da bi spasao nedužne, čovek kiborg se suprotstavlja moćnijem i jačem. Peter Weller kao Robocop. 23.05. Druga polufinalna emisija najboljih orkestara Srbije. Dobrodošli u klub najbolji orkestri Srbije! Prvi, nedeljom uveče.